Tu da se vidi, čekaj. A ja, snimi ovaj šort crveno-belo. A to ćemo izbrisati, odsećemo. Čekaj da se vidi ovo 2010. Da, jelen pivo. Da. I grb, grb original, vidi se mi se. Volkswagen. Morš, a? Ti stamo sve popunio prostor na YouTube. A, nije. Ne, ali najslabije ovo ti što su bili. Pa koji ne znam koji je bio. Bar, ono što ja znam, je slabo.